Sa dijagnostičkim ispitivanjem goveda, vađenjem krvi i ispitivanjem na brucelozu i leukozu, ekipe veterinarske klinike počeće od predstojećeg vikenda. Prema rečima Živića, cilj je u što kraćem roku obići sva domaćinstva u okolnim selima, ispitati stoku i omogućiti prodaju. Stiže oko 5000 doza tuberkulina. Trebali smo 5000 doza za početak i trošimo nekde oko 8000 doza. Nadam se da ćemo svu trebavanu količinu sutra dobiti da bi mogli nesmetano da planiramo i da završimo u najkraćem mogućem roku. Danas smo pravili planove za tuberkulinizaciju i vađenje krvi kod goveda i nadam se da ćemo za mesec dana završiti. Radit ćemo najbrže što može, ubrzan tempom, radit ćemo subotu možda i nedeljom da bi ovaj problem koji je nastao što pre rešili. Prošle nedelje dijagnostikovana je kuga groznica kod ovaca u selu Visočki Odorovci. Prenosioci ovog virusnog oboljenja su krpelji i komarci. Sa tretiranjem ovaca i goveda protiv ovakvih oboljenja iz veterinarske klinike počeće od ponedeljka 10. juna. Znači, to se radi o virusnim bolestima gdje su glavni prenosioci komarci i krpelji. Mi ćemo nastojati da upotrebom jednog preparata koji služi kao repelent, reći u butoksu, da vršimo tretiranje ovaca i goveda koje štite te životinje negde od 8 do 10 nedelja od tih insekata. Cena će biti jako pristupačna, za goveda bit će 150 dinara, za ovce 50 dinara. Korist će biti više struka, ne samo što će štititi od mnogih virusnih bolesti koje nadolaze, već i same životinje će se mnogo udobnije osjećati. Ako nema muva, nema komaraca, bit će više mleka, tako da će biti obostrana i više struka korista. Prema rečima Živića, ovo nije obavezan tretman, ali je poželjan kako bi se izbeglo virusno oboljevanje ovaca i goveda.